nisam prvi put na Kosovu i Metohiji, treći put sam za 4 meseca, ali jesam prvi put za ovaj praznik. Za mene Kosovo i Metohija predstavlja naš zavet, našu istinu i smatram da svako treba da dođe, a kad dođe jednom, doći će sigurno još koji put. Iako treba, s obzirom na trenutnu situaciju, takva je kakva je, ali ako treba, čekat ćemo i 1000 Vidovdana.